Dobar dan, dragi moji, dragi moje. Danas ćemo raditi sledeći u nizu procese koji se tiču tvorbe reči, a to su slaganje i prefiksacija. Na prethodnom času govorili smo o izvođenju kao osnovnom procesu, a danas ćemo se upoznati sa narednim tipom tvorbe reči. Reč je o slaganju ili kompoziciju. Šta je zapravo slaganje? Slaganje je proces građenja reči pri kojem od dveju reči mi dobijemo jednu novu reč. Takvu reč zovemo složenicu. Drugi naziv jeste kompozicija, kao što smo kod građenja imali derivacija. Zašto kompozicija? Pa zato što kompozicija pretpostavlja kompleksni proces. Ovde zaista imamo jedan kompleksni proces jer dobijamo od dve reči jednu potpuno novu reč. Koliko je ovaj model produktivan u srpskom jeziku? Za razliku od izvođenja, on nije toliko produktivan kao u nekim drugim jezicima, poput nemačkog jezika. Kako razlikujemo same složenice od izvedenica? Pa najpre po tome što izvedenice podrazumevaju sufiks, a složenice podrazumevaju srastanje dveju reči. Dakle, ako smo imali Beograd kao polaznu reč, mi smo nju dobili zapravo slaganjem od reči Beo i grad, ali ako napravimo pridev beogradski, mi dodajemo sufiks ski, time smo napravili u stvari jednu izvedenu reč, odnosno prisvojni pridev. Slaganje ima dva modela nastanka. Srastanje uz spojni vokal, o ili e, romanopisac i kralje ubica. Drugi način je prosto spajanje dveju reči. Rođen dan, buba mara, star mali i tako dalje. Sada ćemo prikazati slaganje reči po vrstama reči. Imenice se grade na sledeći način. Spojni vokal će spojiti dve imenice pa dobijemo veronauka. Možemo prostim srastanjem dve imenica dobiti reč buba švaba. Pridev, broj, glagol mogu se kombinovati sa imenicom i onda dobijemo rođendan, dvoboj i tužibaba. Primetit ćete da je uvek na kraju imenica, te se vrsta reči u morfološkom smislu pripisuje i novoj reči. Ako smo imali nauka, dobit ćemo veronauka, što je opet imenica, i ovo će vas svakako podsjetiti na neke strane jezike koje učite, poput nemačkog jezika. Pridevi imaju malo manje, ajde da kažemo, kompleksnu sliku građenja. Imenica i spojni vokal sa pridevom daju vodoravan, pridev plus spojni vokal i pridev gluvonem i prilog plus pridev punovažan. Isto i kod glagola, imamo imenicu koja uz spojni vokal se dodaje na glagol i dobijemo rukovoditi, dakle ruka plus voditi, i prilog se može dodati na glagol, krivotvoriti. I ovde ćete primetiti da je pridev na samom kraju, a i glagol. Kada je reč o polusloženicama, podsjetit ću vas šta su polusloženice. Dakle, polusloženice su spojevi od dveju reči koje označavaju jedan pojam, a pritom svaka od tih reči zadržava svoj akcenat. Pravopisno se uvek pišu crticom. Kada je reč o promeni kroz padeže, setit ćemo se da se uvek menja drugi deo. Spomen ploča, spomen ploči, spomen ploču i tako dalje. Polusloženice su najčešće kao imeničke forme ili pridevske. Remek delo, sahat kula, veš mašina, video bim, video klub, minival i tako dalje. Ili pridevske crno-beli, crveno-beli, srpsko-ruski, primjer rečnik i tako dalje. Kako razlikujemo u pravopisnom smislu pisanje crtica kod prideva? Pa setit ćete se da se nijanse boja, kao recimo svetlo zeleno, piše spojeno jer su nijanse, a kada su dve ravnopravne boje pišemo crticu. Konačno, drugi proces za danas, da tako kažemo, a treći u nizu nakon izvođenja slaganja jeste prefiksacija.
Šta je prefiksacija? Pa to je prosto rečeno dodavanje prefiksa na motivnu reč čime dobijemo novu reč. Vi ćete se prisetiti osnovne škole kada ste dodavanje prefiksa na motivnu reč zvali takođe slaganje, međutim, nauka je danas malo promenila to mišljenje. Zašto? Naime, verovalo se da su prefiksi poreklom od predloga, a samim tim predlog je samostalna reč i ona se naslanja na drugu reč, tako da smo mi tu imali prosto slaganje. Međutim, došlo se do otkrića da pojedine reči kao što su pro i raz ne mogu biti predlozi, one su isključivo prefiksi i s tim u vezi ovu tvorbu zato zovemo danas prefiksacijom, a ne podvrstom u okviru slaganja. Prefiksacijom, za razliku od slaganja, nastaje veliki broj reči u srpskom jeziku, a ona je najproduktivniji model kod glagola. Primetit ćete veliki broj prefiksa, pri, pred, pre, pod, po, da, za, iz, na i tako dalje. Doleteti, ograditi, prikupiti i tako dalje. Ona se javlja često kod imenice kod prideva, naglog, priglub, prosed, međusprat, podoficir, suvozač, a primetit ćete da se u modernom jeziku, naročito u žargonu i u slengu mladih, prefiks pre koristi gotovo u spoju sa svim pridevima. Prelepa, predivna, preskupa, pauz, strane reči, prekul i tako dalje. Ono što je interesantno je se da kod glagola prefiksacijom često dolazi do promene vida. Ako smo imali leteti kao glagol nesvršenog vida, kada dodamo prefiks imamo doleteti. Isto kao što smo kod izvođenja glagola imali promenu vida, pa od kucati, od glagola kucati, mi dobijemo kucnuti. Dakle, od nesvršenog glagola ponovo dobijemo jedan svršeni. Isto je i kod prefiksacije. Konačno, setit ćete se da smo govorili o sufiksoidnima govoreći o izvođenju reči. Isto to imamo i kod same prefiksacije. Naime, prefiksoidi su morfeme grčkog i latinskog porekla koje iz tih jezika potiču kao gotove samostalne reči, ali u srpskom jeziku su one samo morfeme, odnosno delovi reči koje stoje na početku svake reči. To su uglavnom termini makro, geo, etno, mikro, foto, aero, auto, hidro i bezbroj primjera u srpskom jeziku, naročito u stručnim jezicima, poput geografija, mikroskop, fotografija, hidrosfera, aeromiting, autoportret i tako dalje. Da rezimiramo, slaganje je proces nastanka dveju reči, reč dobijena slaganje naziva se složenica, nastaje po dva modela, s prostim spajanjem ili uz spojni vokal o ili e, i razlaže se kroz različite vrste reči. Polusloženice su spojevi od dveju reči koje imaju sopstveni akcenat, pišu se crticom, ali označavaju jedan pojam i na kraju prefiksacija je proces u kojem prefiks dodajemo na samu motivnu reč i time stvaramo jednu novu opet složenicu. To bi bilo to kada je reč o slaganju i prefiksaciji kao tvorbenim modelima. Hvala.